Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Psalam 48, slava Jerusalima, Jerušalajem, znači grad mira, šalom je mir vam. I to je pesma, psalam sinova Korejevih, 48. psalam. Velik je Gospod i hvale dostojan u gradu Boga našega, na svetoj gori svojoj. Kada je Gospod dozvolio da Solomon, to je David i Solomon, Solomon je zidao, David je skupio, sazida hram na svetoj gori, na Sionu, on je znao da je Gospod hvale dostojan. I to je bilo veličanstveno zdanje, optočeno zlatom, potrošeno je 100.000 talanata zlata i milion talanata srebra da bi se sagradio taj hram. Jedan talanat je 37 kilograma puta 100.000, pa vi vidite koliko je to. Velik je Gospod i hvale dostojan. I sve što radimo za Gospoda treba da bude takvo kakav je on. On je veliki i kaže da je zemlja podnožje nogama njegovim u gradu Boga našega, Air David. Zašto grad? Zato što je hram Jerusalimski bio opasan zidovima, na svetoj gori lepo se uzdiže radost, celoj zemlji je gora Sion. I sa svih strana, Izraelja, gora Sion je visoka, to je mesto gde je zapravo Avram trebao da prinese Isaka, pa je gospodin anđel zadržao Avramovu ruku da ne ubije Isaka, već je ovan koji se zapleo tamo u neko žbunje bio prinešen. I upravo na tom prostoru gde je Avram trebao priniti Isaka, gde je prinesena žrtva, kasnije je David kupio od Ornana Jevusejna tu za 400 sikala srebra, je kupio taj prostor, tu je prineo žrtvu kada je bio onaj pomor u Izraelju zbog njegovog ludosti, brojanja stanovništva, i na tom prostoru je sazidan hram. Lepo se uzdiže radost celoj zemlji je gora Sion. Gora Sion na severu, grad je cara velikog, e sada gora Sion na severu. To je slika Božjega grada koje je na severnoj strani iz knjige proroka Isaije, 14. poglavlja, gde kaže izaći ću na stranu severnu, na goru zbornu, goru Božju, ili sešću na stranu severnu, goru Božju, izjednačit ću se sa svevišnjim. Ono što je Satana hteo, a to je da on vlada gorom zbornom i naravno taj Solomonov hram i ceo taj plato i ceo prostor koje je bilo veličanstvena građevina i danas stoji plato, ali ga hram nema jer je srušen, pa je tamo ona džamija koja se nalazi tamo i ona kupola Al-Aqsa, dakle u Jerusalimu, na mestu gde se nalazio hram, tačno na onoj steni gde Avram treba da prinese Isaka, a to je bilo mesto gde se nalazila svetinja nad svetinjama, dakle gde je bio kovčeg zaveta. Gora Sion na severu, grad je cara velikog, Bog u dvorovima svojim sigurno je utvrđenje. I zapravo kada je Gospod prisutan tu, nije postojala nikakva mogućnost da bilo kakva zemaljska sila može da zauzme to mesto. Interesantno je da kada dođemo u knjigu proroka Danila u 12. poglavlju 40. stiha, u posljednje vreme car će se južni pobiti s njim i car će severni udariti na nje i on će proći sa kolima i konjima i proći će te zemlje i doći će u zemlju lepote i kada dođe u zemlju lepote doće svome kraju, nikome neće od... I na kraju istorije spasenja Satana će ponovo htjeti da zauzme taj prostor, da odatle vlada svetom i ne samo to, nego u vreme kada se Solomon pobunio protiv Boga, pa je zidao razne te male hramiće za njegove žene, a imao ih je toliko mnogo, pa su one obožavale tamo svoje paganske bogove i na kraju su te paganske bogove doneli na Hramsku goru, gde umjesto da se obožava živi Bog, obožavan je nečastivi i naravno Bog kaže sad ovo mesto više nije to što je bilo i bit će uništeno i tako je bilo. Hram je bio uništen i sve to je bilo uništeno od strane Nevuhodonosora, to je Nevurazadan, dakle taj zapovjednik babilonske vojske slomio je one stubove i interesantno je da i u dnevnicima i u izveštaju o carevima
kada je rušen hram, velika pažnja je posvećena stubovima. Jedan je Boaz, a drugi je bio Jahin. Dakle, to je bilo verovatno za to vreme neverovatno umetničko delo. I kovčeg je nestao i oni heruvimi koji su bili u svetinji nad svetinjama su uništeni. Pošto ceo hram bio optočen sa ogromnom količinom zlata, sve je to skinuto i odnešeno u Babilon. Zašto? Zato što su se sinovi ljudski, Boži narod Izrael pobunili protiv Boga. Da carevi se, Bog je u dvorima svojim, sigurno je utvrđenje. I sve dok je Gospod bio tu, to je bilo sigurno utvrđenje. Gle, carevi se udružiše, dođoše zajedno, oni videše i začudeše se, prepadoše se i pobegoše. I kada su se carevi zemaljski organizovali da osvoje neosvojivo, oni su se prepali i bilo je to više puta takvih, već sam o tome u vreme cara Jezekije, kada je došla Asirska vojska da zauzme Hramsku goru, bilo ih je jako malo u hram, u samom Davidovom gradu malo branitelja je bilo, ovih je bilo 185, 200 hiljada ih je bilo, anđeo ih je pobio, oni su se preplašili, pobili. Trepet ih obuze kao bolovi u trudne žene ili porodilje. Vetrom istočnim razbio si lađe Tarsijske. Što smo slušali, to smo i videli u gradu Gospoda Savaota. Savaot znači onaj koji vlada, koji je nad svime u gradu Boga našega. Bog ga je utvrdio do veka. I da Juda i Izrael, da su bili verni Bogu, nikada Jerusalim ne bi pao. Solomonov hram bi stajao do današnjih dana. Međutim, njihova neposlušnost je dovela do toga da to svi bilo uništeno, da je ponovo obnovljen hram, ali u mnogo manjim proporcijama u vreme Zorobabelja. I onda je taj hram bio konačno uništen 70. godine nove ere. Razmišljamo, Bože, o milosti tvojoj u svetilištu tvome. Zašto razmišljamo o milosti Božoj u Migdašu, u to sveto mesto gde Gospod boravi? Boži hram je slika čoveka. Dakle, svetinja svetinjama je glava, svetinja je telo, noge je žrtvenik i zapravo ljudske noge su sklone da čine zlo, da čine greh, da vode čoveka putem greha. I ceo hram je zapravo slika kako Bog spasava čoveka. I zato kaže, razmišlja smo o Bože, o milosti tvojoj u svetilištu tvome. I tu se vidi božanski hesed, kada se prolije krv nevine žrtve, nevine životinje, jagnjeta, ovna, jarca ili junca ili teleta, na žrtvenik, kada se ono spaljuje, to je žrtva za greh, i kada se škropi, žrtvenike, kada se ta krv unosi u svetinju, tamo su se nalazili sedmokraki svećnik, stolovi sa hlebovima, kadioni oltar, i kada se škropi pred zavesom, jednostavno su čišćeni gresi. To je milost Božja koja je omogućila da žrtvovanjem nevinog stvorenja, da onaj grešnik bude pomilovan. I svaki put kada bi grešnik došao u hram, on bi se vratio i prineo žrtvu, on bi se vratio opravdan pred Bogom. I onda je bilo godišnje čišćenje svetinje od svih tih greha koje su unošeni, krvi koja je unošena u svetinju. I onda je Jom Kipur, dakle dan očišćenja, kada kaže Gospod, mučite duše svoje preda mnom i ispitujte sebe jer se približio veliki dan. I te žrtve nevine koje su stradale su zapravo simbol Ješue Hamašijah i u Hristu je zapravo pokazana neizmerna ta milost Božja koja je otkrivena ljudima u Hristu i u njegovoj krvi prolivenoj koja je oprala naše grehe i koja je proviđenjem Božjim došla na kaporah, dakle na kovčeg zaveta, na sam poklopac gde smo mi kroz ni krvlju jurčijom, nego s Hristovom krvlju pomireni s Bogom. Inače mi bi bili i dalje neznabošci i bili bi grešnici koji su osuđeni na večnu smrt. I zato kaže, razmišljamo Bože o milosti tvojoj u svetilištu tvome. I tu kada dođeš ne možeš ni o čemu drugome razmišljati nego koliko je veliki Bog, koliko je velika njegova ljubav i koliko je velika njegova milost.
kao ime tvoje. Hašem, ime Bože, kao ime tvoje, tako i hvala tvoja dosteže do kraja zemlje, pravda je puna, pravde je puna desnica tvoja. Božansko ime, Hahajah, onaj koji jeste, kao ime tvoje, tako i hvala tvoja doseže do krajeva zemlje. Hvala Gospodnja, kroz dela stvaranja, kroz biljke, kroz životinje, kroz sveukupnu tvorevu dopire do kraja zemlje. Pravda je puna desnica tvoja. Neka se veseli gora Sion, neka se raduju kćeri judejske zbog sudova tvojih, jer je sud Gospodnji pravedan. Pođite oko Siona, obiđite ga, izbrojite kule njegove, jer bi utvrđeni. Pogledajte bedeme njegove, osmotrite dvorove njegove, da biste kazivali budućim naraštajima. Takav je Bog. Bog naš svakda i doveka, on će nas voditi do smrti naše. Kada bi ljudi naučili da se uzdaju Boga, kule njegovoga grada, gora Sion, ništa to ne bi moglo biti slomljeno da su ljudi hteli da stoje kraj Boga, ali oni su se okrenuli zlu, okrenuli su se satani, okrenuli su se demonima, okrenuli su leđa Gospodu i kad su dolazili na Hramsku goru u vreme, recimo Jezekilja, to kaže, dođe, pokazat ću ti gadosti, pa još veće gadosti, pa još veće gadosti, hram je tu, vrata hrama su tu, oni se okrenu leđima ka vratima hrama i klanjaju se suncu. Naravno, to nije bilo moguće da se izvodi u hramu i zato je hram bio i uništen. I onda dolazi na kraju poruka, hram je pao. Više gora Sion je uništena. Tako je bilo i drugi hram je bio iz istog razloga uništen, jer Hristus kaže njima, ostavit će vam se vaša kuća pusta. I tako je i bilo. Kada je Hristos umro na krstu Golgote, zavesa se rascepala u hramu na pola, bio je snažan zemlja, to je Gospod im je ostavio još nekih malo manje od 40 godina milosti, 70 godine nove ere. Taj drugi hram koji je sazidao Zorobabel je jednostavno bio uništen i ostaje samo plato. Kasnije su muslimani tu sazidali onu alasu i onu kupolu tamo i zauzeli su taj prostor i do dana današnjega drže. I naravno da dozvoljavaju da se ti paganski bogovi tu dovelju da se ljudi njima klanjaju. Gospode Bože naš, koji si veliki, si silan i moćan, slava tebi neka je za tvoju ljubav, za milost, za dobrotu, za spasenje, za Sina Tvoga Hrista. Hvala ti što je gora Sion čvrsta i što si ti bedem koji je štiti. I slava neka ti je što si ti moćni i silni Bog i blagoslovi nas da te gledamo tvoju slavu, tvoju milost, tvoju ljubav, da se radujemo u tebi, da pripadamo tebi, da ti budemo celim srcem verni i odani, da ne budemo kao Izrael koji se bunio protiv tebe i koji je ustajao protiv tebe, tvoje istine, tvoje milosti, tvoga spasenja i okrenuo se drugim bogovima. Blagoslovi nas da mi to ne činimo, već da budemo tvoji, da tvoja gora Sion, tvoj nebeski hram koji je gore na nebu, da se radujemo što ćemo uskoro biti tamo sa tobom. Ti nas vodi i čuvaj u ovom svetu haosa i pometnje i mraka i daj da taj mrak ne zavlada u našim srcama i dušama, a tebi slava, sila, moć i čast. Neka je uzvišeni Bože na tvojoj milosti, ljubavi, dobroti u ljubljenom Sinu Hristu do veka večno i u sve vjekove vjekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.